Mislite kanalu Bakine kuhinje. Danas spremamo sarmu na masti sa suvom kolenicom. Kako to baka sprema, pogledajte video, pogledajte kanal, družite se sa nama, možete se i priključiti i naučite još jedan lep recept. Dobrodošli! Pozdrav dragi moji, dobar dan! Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Danas idemo sa jednim kuvanim jelom. Sad je već skoro počela jesen, ali nije još, septembar mjesec. Idemo da napravimo jednu sarmu na masti sa suvom kolenicom. Ja, sarma od kiselog kupusa u sred, da tako kažem, leta, ajde. Leto nam je skoro prošlo, ali bit će još lijepoga vremena. Ali da zamiriše sarma, ja, ništa lepše, jel tako? I mi šta će na sve biti potrebno ovo kad kuvamo ovako na masti? Znači, bit će nam potrebno jedna dobra kašika masti, jedna glavica crnog luka, jedno 4 čena belog luka, jedno 500 g malevenog mesa, aleve slatke paprike i tucane, zatim jedna svinjska kolenica, zatim idemo sa lovrovom listom, malo pirinča, jednu malu šolju, bibera, soli i jedna glavica kiselog kupusa. Možete da nađete kiselog kupusa kad god hoćete, ako nemate, imate ga u marketima, ako ne imate, sigurno u zamrzivačima ostavljen list koji ćete skuvati u toku leta. Idemo ispržiti ovaj luk, dodati mleveno meso i posle pirinač i napuniti ovu našu sarmu koja će zamirisati cijelu okolinu. Kecijeca, Kostruka i družite se i danas sa vašom bakom i dekom i obnovite gradivo ili vi početnici i naučite još jedno lijepo recept. Dobro mi došli, dragi moji. A kecijeca i kecijeca. Dodajemo tu. Evo, ostalo nam je ovdje masti, pa ćemo sad odozgo staviti još tu mast preko kupusa. Da, kupus zahteva masnoću. I dodat ćemo ovu ljutu papriku. Znači tucanu. E, u šerpu gdje smo sad pržili meso, tu ćemo dodati vodu i nalijemo našu sarmu normalno.
To sad ide na špored, na tihu vatru, jedno dva i po sata, fino da se kuva do tri, a uz to normalno zna se ona fina bakina proja, projara, kako god hoćete. Pa se vidimo kad se sarma skuva. Na degustaciju, a vola će da miriše. Samo da mi još ćapiš, mečko debelo. Bistam! Ma Joko, osetila miris sarme. Ah. Evo još jedna, pogledaj kako se dozivaju. Morat ću da spustim komadik, njivo šta su čoveče. E, šip. Šip, a vidiš šta su. Da nema ovde neko saće, čoveč. Kako se spustiš? Da se vratimo mi našem receptu. Njuta. Evo, brate, radio. Ovo se ne smije jesti svaki dan. Kalorično opasno. Odmah uz to beli luk. E. Fantazija. Eto, to je predlog, normalno, i projica, ona mekana, fina, ja. To nije proja, to je torta. Recept imate. Obilaze, osete, a u ne mogu da uđu. Predlog da napravite jedan dobar ručak. Kiselog kupusa imate već na pijaci. Vodite računa kod koga kupujete. Dobro pomirište. Ja sam obišla 5-6 njih dok nisam našla ono što mi treba. Ukoliko ste u stanju da ukiselite kod kuće, da imate kuću. Mi dok smo imali, mi smo to uvijek kiselili. Sad u septembru, prva tura. A krajem oktobra, druga. Ovaj kupus je, ovaj letnji se jako brzo ukiseli. Tanak mu je list. Dok onaj zimski
malo teže. Ne samo što je hladno, nego je druga vrsta kupusa. Čvršći je. E, to je to. Znači, predlog, napravite fantastičnu sarmu sa svojim nogicama i to obavezno na masti. Mnogo je bolje. Mi vas volimo i ljubimo odavde do neba, do zvezda i do našega Boga. Tebi se, Bože, molim, preklinjem te, podari nam samo zdravlje, da budemo zdravi. Svi oni koji su bolesni, pomozi im da ozdrave. Oni koji leže u krevetu, pomozi im da se pridihnu. Produži, produži im život. A ostalima, daj sreće. Sreće će im najviše koristiti u životu. Eto, prijavljujte se, ne košta ništa, besplatna je, ovaj kanal je besplatan, ništa ne košta. I pišite, pišite, dragi moji, imate i kome, zaista. Ja sad ne mogu da čekam da s vama se... Ovo je moj kupus, gusaricu, proja, svoja kolenica, a tu je i supa. Pravi domaćinski ručak. Cmoklić, čekalo svoj truk u 7 sati, spavilice moje, dođite, ljubim vas vaša baka. Vi ste moj život, produžili ste mi život, pročitajte između redova.